30 godina svoje novinarske karijere, a 50 godina postojanja legendarnog kotrljajućeg kamenja, Ivan Ivačković obeležio je četvrtim dopunjenim izdanjem knjige Umetnost pobune u izdanju Dan grafa. Novinar, kritičar i publicista, Ivan je odrastao uz ritmove ove čuvene grupe, a iako rock muzika polako zamire, to definitivno nije slučaj sa Stonesima. Što se tiče knjige same, ja sam se dugo pripremao da je napišem, onda sam je objavio prvi put, znači 1997. je izašlo prvo izdanje i jako mi je drago što ta knjiga živi, evo već 15 godina, kroz 4 izdanja za sada, očigledno ljudi vole, to je najveći kompliment koji možete dobijete kad napišete knjigu. Najveću pažnju ipak privukao je šarmantni Chris Jagger, brat čuvenog Mika. Ivanov poziv da dođe u Beograd nije mogao da odbije, a prisutne je pozdravio čak i na srpskom. Ja sam ti rekam što sam u Beogradu. Veoma sam počastvovan što sam Ivanov gost ovde. Inače ne radim ovakve stvari, u stvari čak izbegavam da sviram pesme Rolling Stonesa. Ali ovo je bio poziv koji se ne odbija. Pogotovo kad sam čuo da ću biti u ambasadovoj rezidenciji, a on čak ima i bazen. U Beograd je došao kao ambasador grupe svoga brata i srećan je što neko piše o njihovim životima. Ipak kako srpski ne zna o onome što je napisano, Ivanu veruje na reč. It's very well presented and of course I don't. Knjiga je odlično predstavljena. Naravno nisam je pročitao jer ne znam srpski. Ali sinoć sam sa Ivanom prolazio kroz neke delove i on mi ih je prevodio. Ali trebaće još dosta vremena da je celu pređem. Rolling Stonesi su definitivno tvorci roka i simbol jednog vremena. A kako i dan danas opstaju, pitali smo neke koji su uz taktove njihove muzike odrastali. Rolling Stonesi su praktično svedočanstvo jednog vremena. I taj tip pobune koje su oni predstavljali u trenutku kada su se pojavili, te opšte pobune protiv mentalnog stanja na planeti tog vremena. To je stvarno jedna velika misterija i verovatno da bi svaki razuman čovjek na ovoj kugli zemaljskoj poželeo da bude Mick Jagger. To znači 50 godina se onako zabavljate fenomenalno ili rečnikom Rolling Stonesa zezate se ono do daske, a paralelno s tim ste uspešni, bogati, živi pored svega onoga što je prošlo pored vas i kroz vas. Pa verovatno umeju i verovatno znaju i verovatno to rade, ne verovatno, nego sigurno, sa velikom ljubavlju. Umetnost pobune u prodaji će se naći već sledeće nedelje.